is fun. I like it. Belgrade est une ville très charmante. Belgrade is a very friendly city. 我喜欢贝尔格莱德。Nekada je bilo ovako, krajem 70-ih i početkom 80-ih godina. Beograd je budio neke nove svoje ideje, a jedna takva traje i danas. Beogradski Sava centar. Sve smo radili u tom kontekstu da on postane zaista najlepši kulturni centar Beograda, Srbije i tada Jugoslavije, što on i jeste danas. Da bismo to ostvarili, mi smo prvi dan razmišljali o tome koji su to umetnici, kako će i na koji način, tada je to izgledalo daleko od centra, ovde u ovoj tada još ogromnoj sali Sava centra napuniti i izazvati takvo interesovanje. I među prvima o kojima smo razmišljali, koji će nas lepo predstaviti u svetu, bio je Miles Davis. To je bio početak, pokazati. Ako takvo jedno ime možete dovesti u Beograd, možete i druge. Doći će svi. Ta priča se razvijala, sve je bilo većih i većih velikana svetske muzičke scene ovde u Sava centru, sve više i više bilo velikih ansambala, operskih i baletskih. Među prvima je došao Bolšoj teatar, Bolšoj balet i posle je bilo lako. Danas gotovo da ne postoje veliki muzičari ovih prostora koji nisu nastupali u Sava centru, a neki koncerti obeležili su 90. godine, čak formirajući pokret ljudi koji misli drugačije, suprotno tadašnjoj masi. Jedan od prvih razgovora mojih kada sam došao u Sava centar je upravo bio sa Balaševićem, u tom kontekstu da je on rođen za serije koncerata, da ima taj veliki potencijal u najlepšim pesmama, ali u onoj predivnoj, lucidnoj priči zbog koje smo svi dolazili. Moram da kažem da je Đorđe Balašević imao 130 rasprodatih koncerata u Sava centru. On je prosto svake godine imao po 10 koncerata i prosto kasnije nije trebalo da mnogo zovemo, svi su se javljali, mi smo se realno našli na kulturnoj mapi Evrope i sveta, nama su se velikani svetske muzičke scene javljali i pitali da li mogu u turneji da računaju na Sava centar, nama su se i operski i baletski ansambli za to javljali, to se dešava i sada. Od 80. godina pa do danas za strane izvođače koncert u Sava centru i više je od nastupa. Poseta gradu, upoznavanje običaja, srdačnost ljudi o kojoj stranci govore i uvek otvorena vrata. Osim toga, profesionalci kažu da je sala vrlo akustična, intimna, a opet prima veliki broj posetilaca i odiše posebnom energijom. Ima lepotu, ono što nam je uvek govorio Vlatko Stefanovski, on se svaki put kada dođe na scenu Sava centra pokloni, upravo zato što su na toj sceni bili takvi velikani. I čak mi je rekao, s obzirom na ovu priču sad o renoviranju Sava centra, da nas moli, ako tog renoviranja bude, da bar jedna daska sa scene njemu bude uručena, koju će on uraniti kao sećanje na sve najljepše koncerte koje održa u svom životu upravo Sava centra. Zaustavljali su se šleperi na granicama kako bi muzičari stizali na koncert. Timovi ljudi koji su radili otkrivali su njihove hobije i interesovanja, pružali im dobrodošlicu, a sve u cilju ponovnog povratka. Mnogo su se prijateljstva stvorila, a umetnici su dolazili i dolaze. Zaista su mnogi umetnici posle koncerta iskazivali to oduševljenje našom publikom. Mi smo im uvek naspram slike koje oni imaju, možda Beogradu, Srbiji, pogrešne, ukazivali da kada bi oni sa nama krenuli u bilo koji prvi razred osnovne škole u Beogradu, čuli bi i videli da par polovina dece naše već u prvom osnovne ide u muzičku školu i da bar polovina dece uči neki strani jezik i da prosto to što oni osjećaju, to razumevanje u sali koje je posebno i odraz jednog velikog obrazovanja i jedne kulture naše publike koje ume da prepozna prave i trajne vrednosti. Danas neke nove generacije izvode po više koncerata za redom. Publika dolazi iz drugih gradova, čak i iz inostranstva u ovaj prostor, da čuje svoje omiljene izvođače. A slede nam zaista brojni koncerti, da ih pomenem, kao što su Josipe Lisa 14. februara za Dan zaljubljenih, 16. grupe Legende, 21. Nine Badrić, za 8. mart Sergej Čepković, pa jedan jubilej
čikaških perverzija 10. marta koje je 25 godina i uvek pred prepunom dvoranom. Zatim da pomenem koncerte Petra Graša, zatim da pomenem u aprilu Željka Bebeka, onda Halida Bešlića. Prosto imat ćemo jedan veliki broj svih naših velikih zvezda ovoga proleća. Prosto nastavit ćemo sa, da kažem, tim našim važnim i velikim kulturnim zadatkom da budemo taj najlepši kulturni most i centar koji predstavlja muzičke, kulturne, baletske, operske događaje na onom nivou produkcije koji se može videti i doživjeti u najvećim evropskim i svetskim kulturnim centrima. I